svaka vam čast. Najbolje ste bili. Dragi gledalci, došao je trenutak da mi malo zapevamo, hoćemo? Švajcarske. Twinsi, bravo! Da, reklo bi se da su blizanci, ali nisu. Ipak je Manuela malo starija. Malo starija. Malo, ali dosta ličite. Da. Imamo međusobu. Da, nego nešto sam teo da vas pitam, od pre 2-3 meseca kako ste gostovali u emisiji Megadeki, da li se još neko bušenje na telu dogodilo ili ovo sve što je do sad urađeno? Nije ništa. A zašto ti njemu držiš mikrofon? On može i sam. Pa ja držim trupetu. Trubetu, a? Drži ti trupetu. Dobro, kažite mi, pošto vi ovako ste svetski ljudi i putujete malo Švajcarska, malo Jugoslavija, šta se događa u Švajcarskoj ovih dana? S obzirom da smo ušli u novu 98. godinu. Manuela? Pa sad momentalno skijanje. Skijanje? Da, do marta. Kakav je bio program, to ću da vas pitam, kakav je bio program na švajcarskim televizijama? Da li je bio bolji od ovoga našeg? A program? Pa da, novogodišnji. Pa gdje može biti bolji Pa program da, nego ovdje, mislim. normalno. Idi igraj. Gdje može biti veseli nego ovdje? Kako bi mi sad onako, putem satelita, pozdravili na nemačkom jeziku sve gledalce koji gledaju televiziju Pink i poželiti im, naravno, srećnu novu 98. Pošto smo imali malo grčki, pa malo italijanski. Ko će? Hoćemo zajedno. Schöne Grüße von Megadeki und gute Rutsch ins neue Jahr. Neue Jahr. Neue Jahr. 98. Dragi gledalci, ako sam nešto opsao, nema veze, u svakom slučaju, srećna vam nova godina! Thank you very welcome much. Da, mi bi poželili svima sretnu novu godinu, puno veselja, radosti, novca, Zdravlja. zdravlja na prvom mjestu. Djece u Evo, 98. Da, ima što više muzičara. I dobre muzike i dobre pjesme, što je najvažnije. Ja mislim da smo večeras stvarno propagirali veliki, da Oliver nam je mahnuo, kaže, odi na sledeću žurku koja je ispod nas dole. Znači, bit će puno dece u 98. godini. Twinsi Ako ne budemo pazili. Pa pazit ćemo, naravno, da bude mnogo dece. Koju pesmu pevamo? Zelena trava doma mog. Srećna nova godina. Grupa Twins! Hvala.
onda sam se probudio i sam sam se sebi čudio i za malo da me strefi šlog. Vidio sam 4 zida me okružuju i shvatio da me optužuju što sam tajio kad sam gajio zelenu travu doma. Hoće da mi nikne moja čuka, hoće da me strefi šlog, što ne mogu da vidim zelenu travu doma. Hoće da mi nikne moja čuka, hoće da me strefi šlog, što ne mogu da vidim zelenu travu doma. Bravo za Twinse. Bravo moj Toni Montano, ajde,